Slušaj me šta ti govorim. Ma slušaj me, ja i kažem. Stvar je vrlo opasna. To je on platio za samo dva dana, pa se narod s pravom pita. Odakle bre? Ne dam telefon. Moram da se uključim. Pobogu, gospodine Pantić. Imao sam ja više procesa. Da, ali ovaj vam je bio prvi. Serija Bela lađa od 12. avgusta svake večeri u 20 na Prvom.